nismo mi još baš razradili taj plan. Izvini. Evo više. To je to, moram žešće da ga memorišem, a nervozno sam, treba mama da stigne. Hajde da se vidimo neki drugi put, a? Dobro. Vidjet ćemo se neki drugi put. Izvini, molim te, izvini, pa nisam tako mislio, bre. Joj, kako sam nervozan. Mogu ja taj plan i kasnije. Ne se ljutiš na mene, molim te. Pa dobro, ne ljutim se. Radi taj plan. Pa ćemo onda da se vidimo sutra. Znam te sutra. Ćao. Ćao. Znao sam! Znao sam da nećeš smeti da je kažeš. Gnjido jedno! Šta radiš ti ovdje? Ti normalan? Prošumonišeš, a? Ima da odradim Fuksu. Izvini. Pičko jedno. Dobro, šta ti hoćeš? Jeste, zaljubio sam se. Pa šta? Hoćeš da kažu da treba da uđemo u banku kroz njenu kurvanjsku agenciju? I šta će ona da pomisli? Da je špijuniram? Pa normalno, i šutnuće me. Pa čekaj malo, burazeru, nema što tako. Moram prvo da se zbližim s njom, šta ja znam, nekako da mi poveruje. Pa ne, upravo si. Nemoj da se oženiš, pa se zbližite. Pa za 10-godišnicu braka krenemo polako u pljačku.